i dobrodošli u novi video na našem kanalu u Serbian Show. Sa mnom je Luka, a ja sam Čepo i danas ćemo igrati igricu Nebuloz, ali ovaj put na FFA. ajde, ja sam porastao na ovo plavo. Ovo baguje ljudi, A što ovaj FFA baš baguje? meni ne Meni sad i baguje. ne. Joj, čim po meni malo Ajmo baguje. ljudi, neće valjda bagoti. Ljudi, stiglo mi je nešto na telefonu od YouTube-a, prešli smo 100 pregleda. Da, misliš već smo Već smo imali. bili prešli, ali mi je jutro stiglo od YouTube-a to. Koliko smo imali na prvom, jel? Da, na prvom klipu, onaj uvodni. Tu. To. Dođi sine moj. Danas opet neće izaći Minecraft preživljavanje zato što je kiša i ne mogu Bane i Savo da dođu pošto je njima kuća jako daleko. Da, Danas će izaći, mislim, 2 klipa, možda i 1. Vidjet ćemo i neće isto biti vloga sa Sabora, pa što nismo na Saboru. Čepo, bio si na tabeli. Čepo, je te... Ja sam, ljudi, 4. sam. A ti imaš 400 i nešto. O, Luka, ajde u donji desni. Ajde, ja sam već dole bio. Čepo, je te 3. si, brate. Ušli smo u top 3, ljudi. Samo da znate kako se zovemo. Ja puku na Čep. Čepo se zove Čepo JT, ja Luka Kreki JT. Da. Pričali smo u prošlom klipu, ja mislim. To Jeste u prošlom klipu. umute, brate moj. Dade mi umut malo. Joj, Debra, spoj se. ideš ti. A moramo da begamo od ovih. Beži. Ajde u gornji levi onda. Ajde. Gornja livo. Strano. Ja. Se Hitler Olmez neki od evo ga. Dobro, otišao. Ne! Daj, Što gledaj, Luku timuju. zeznuli. Čepo, eto si ti gore. Vidio sam sad. Igraju, jednu evo su tu protiv mene. Evo, su beži protiv Čepo, njih. gdje ćemo sad? Pojeo sam onog što te pojeo, Luka. Znam, onaj. Da mi daš mase, hoćeš? Nećeš. Neću. Sram te. Ajde Sad ću ja da dole pojeo. ajde u gore Gore u livi, desni. sam ja otišao. Gore u desni. A, evo ga ovaj se Hitler Olmez. Gore u Pita glupa. desni. Idem. Evo ga. Čekaj. To. Ne, moraš. Ajmo. Mi daješ. Ja i Čepo smo u nekom istom klanu. Da. Čepo, da li ti mene možda pojedeš? Ja mislim da možeš. Čekaj, da ti dam ovako. I šta da te pojede? Nemoj celog. Ja, Daj. nisam ga celog Baci. izjeo. A šta li nam znači onda kad smo sad u klanu? Ne, čekaj Luka da ti dam. Ajde. Give me... To, daj mi sad. Evo čekaj, izvini. Idi gore malo. Give me masa. Give me my food, bre. Mas... Nešto se piše... Ljudi, na slovačkom, 5. masa sam. s. Oho, Luka još nije na tabeli. Kako bre, marš? A Koliki ti skoro? A, skoro pa će... Odi, Evo daj. ga. Daj mi ti iz jedan Reći mi skoro tvog. Aj sad više nije. Čepo, evo ga još jedno plavo, čekaj. Ajde. Luka je 4. bio, a ja 3. Evo ga, Luka je 5. Ja 4. Vidio kako se to Vidite ljudi kako se timujete. Najbolje je kad ovako imate druga i timujete s njim. Ovako samo jedeš. Da. Evo ga ovaj kojeg sam pojao. Sad skupljamo ove mala govno da budemo veće govno. Luka, evo ti ono plavo, ajde, podeli se. Bravo. Evo ga još jedno plavo. Ovaj će sad da ga pojede. Give me, ajde, evo ti. Čekaj. Idem ja do njega kao ono da ne timujemo. To Ajde. nisi trebao odmah. Jebi ga. Ajde, jedi. Možeš li bre? Pa moram da... Čekaj da ti dam. O, što se isfura lik. To bre. Daj mi bre malo. Čekaj. Čekaj plavo. Da se razdvojim na ovog. Nemoj. Dobro, ajde dođi gore onda. Pa juri me. Pa ne može, ja mislim da te... Ma ne može, Malo beži sam- Luka, beži. Za malo sam Luka, izašao iz beži. igre. Daj Luka. Evo. Joj.
Evo ljudi, vidite koliki smo. Daj, dobro. Čepo bio si treći. Ma dobro, evo sad Da, četvrti nema spet. veze. Joj, Tom. Gdje je? Jo, to, pojeo sam dva. Daj. Evo, Sad ni ne treba da ti dajem. malo, moraš. Ti si treći. Beži ovaj prvi. Koji? Drugi je. Ovaj puz z... Idemo. Bebi dolje. Evo ti Idemo nagrada. dolje. Hvala. Dolje. Dobro. 64. sam. U ova dva klipa koji će danas izaći neće biti kako se zovu, neće biti ni Bane, ni Savo, ni Ljubo. Ni Luka, ni Čepo. Hoćemo samo ja i Kreki. Da. Kreki, gore. Tim. Pobeže, ništa. Znači, Čepo, ovo sam ja napravio. Valjda. Bravo Luka, ništa nisi postigao. O, Tom. Dođi Tom. Beži. Ajde Čepo, ti koliki si. To je jedan deo. Daj, give me my phone. Ajde sad sad. mogu da ti pojedem. Ajde sad mi Nije da vrati. ti vrati. Kako si bezobrazno dete. Pojedi ga. Deo Jedan jedan, deo. opet. Daj mi. Čepo, jel moraš Davaj mi, samo deo? davaj mi. Pa ne možeš ovog da pojedeš. Ja mislio da ga raspuknem. Da ti davam. Čepo, evo ga neki hujib. Dobre, Ovamo. jel veći od nas? Jeste od mene je veći. Ti ako se razdvojiš od mene, ja mislim da ja ne bi bio veći. Da. Oj, izvini. Tete, Umut! Beži, Janki, ovaj Janki je prvi. Luka, ja se odvojio od tebe. No. Gdje ćeš da se nađemo? Čekaj, gore u desni, može? Ajde. Ti gore ideš, evo. Aha. Što sam si izvukao od ovih čepova sad. Joj, Što si se podelio? Pojeo si na. joj, ne! Ti si blizu ovog, nisi. Ne! Joj, Vega, sad ćemo- nemoj Vega. Vega. To. Aha, to. To. Vega. meni. Pa tu si. Daj. Ne može. Daj. Si mi dao, jesi? Jesam bre, vidiš da sam Ja sam manje od tebe. peti. A ja nisam na tabeli, to je najbolje. Tome. Te Luka da si mi dao. Daj, dođi. Ne. Za malo ceo. Što je killeru? Ti daj mi jedan kill. Možeš da dobiješ jedan kill. Aj, killer budala. Tom. Daj. Tom. Daj. Čekaj, gdje je taj Tom? Nema ga. Izvinite ako čujete nešto, to je moj mlađi brat Petar. Izvinite na tome. Mnogo mlađi. 4 godine. Daj. Joj bre, što baguješ? Ej, to je bilo moje. Daj mi. Daj mi tvojim. Beži. Davaj mi tvoje mase. Beži. Da, danas smo htjeli da snimamo neki To, vlog. pojeo sam ga. Rekao sam Luka. A rekao si? Yes. Bravo Luka, super. bravo. A nisam mogla da uđem u Bravo. video. Dobro, bre, Čepo. Bravo, Luka. Bravo. Ti si majstor nad majstorima. Izjeo te. Sjedi ti njega kad se bude sada razdvajao. Jo, ja Možete mislim. pojeti. Arne. Ajde, evo si Luka. Arne. Luka. Da, давай, pokušava da me pojede. Daj. Ej, super. Čekaj, evo stojim. Daj, Čepo. Ja samo da stojim. I dosta mase smo sad izgubili zbog tebe. Pa dobro, vrate, ja da ti dam deo, ti bežiš. Ajde Luka. Ajde, idemo. Neki Janki prvi.
Ljudi, sad ćemo zaustaviti snimanje. Ide mi se u veze. I evo ljudi, nastavljamo. Gdje si čepao? A tu si. Jas. Ajmo vamo. Ajde. Daj mi. Ništa. Kao da piše pečenjak. A ne mogu da se razdvojim pa da ga pojedem. Da li? Nemoj. Daj mi bre. Idi po ono plavo. Dođi pečenjko. Evo, na. Jesi ga pojela? Ne, Daj. za malo. Jesi mogla da ga pojedeš? Nisi. Ja mislim da nisam mogu, daj. Davaj master. Pečenjko. Daj. Pojeli smo pečenjaru. Radili smo svoju masu. Nismo Pa baš nismo u toliko. potpunosti. Ne, a ne, Čepo! Luka, ti si kriv. Ja kriv. Ti. Ti daješ ovom dođu. Dogi, ja mislim da se kaže to. Nema veze. Oj, vega glupo. Ne možeš da ga pojediš. Dođi. Čepo, to ti je nebulović. Ne, Janki nas je pojeo. I ljudi, mislim da je to za ovu epizodu. Vidimo se u sljedećoj. Pozdrav!